Evo, ajde, idemo vam, ajde, dolazi. Evo, stigli smo, šta je ovo, neka kula, šta je ovo, neka zgrada, šta je ovo? Ljudi, daj, pomozite, ne može ovako, ne može, eno ga gore, zatvorio se neki vanjski klozet. Šta kažeš? Usro se. Ne znam, stvarno. Izgleda. Ma ko zna, jel tako? Aha, jest. Jel srao, šta je radio, jebo mater? Ne znam. Oj, gdje si ba? Jeli ba? Eno ga gore. Ljudi, mene gušća boli. Srao sam 5 sati. Jebote, sunce, ja puno seri. Puno srao! O, šare, stvarno, jebote. Ne bre, nemoj. Nemoj, brate, puno je to, ode guzica, nemoj, čmar boli puno, nemoj. Nemoj, bre. O, ajde sad, siđi dolan lijepo kod ljudi da popričamo, ajde. Siđi ba. Siđi kad kajem. Bre, silazi odatle. Ajmo, odmah. Ajde, silazi. Sunce ti je bem. Silazi. Odmah. Bem ti. Pusti, bre, čovjek. Neću ići, mene gušća boli. Srao sam 5 dana. Alo, moj pravi. Ajde bre vamo, silazi bre, jebem ti bre, ovo sam doveo čitavu ciganliju, ajde bre, vidiš koji smo. Neću da stići. Neću da stići, namjerno sad. Slušaj ti, stari. Ne vidiš ovu kubu, unutra su govore. Ako ja ovu kubu bacim, imam da budete govnjavi ko čokolada. Jes me čuo? Ma ja. Jesi čuo? Jes dobra ova kugla, ima puna gubana. Jesi čuo? Čuo bolan? Ja. Evo ba, ajde ba vam, stani, evo priča, aj po sebi. Kako to mene boji? Sad će ga postrat, jebe, sad će ga postrat, aj po sebi, ajde. Nećeš ti meni postrat, ja znam šta radi, neko se bolijam, neko me boli. Postrat će ga, nema bret, postrat će ga. Šta će je postrat? Ma srat bola mene, ko se je kulka? Ma postrat ćeš ga 100%. Evo. Joj, što sam prinosla kao mi čast. Aha. Šta ti je bolan, šta je a? Šta ti ustro valja? Ako sam se ustro nisi. Ma nije 100%. Ma nije, evo, čuti. Nemoj ga dirat, jeboti mater, pospodirat će govna, nemoj. Šta ti znaš od govna? Ja prolifasujem. Ujebem ti sunce, šta je bre ovo? Vidiš? Brate, dobar prdež, bravo. Vidiš kako ja prdim? Ode, joj, šta sad? Ja sam. Čuti, ja sam. Oj, nemoj bre, nemoj. Sad nemoj jebati mater svoju. Jebem ti mater. Ja sam se prepo. Nisi se prepo, prnči ti za usta. Neka sam se prepo, ja prdljem ko konj. Ma, prdi, nema, šta ćeš? Joj. Znate, ja prdnem više od bogovski roje, znate. Ja to volim. Jedem puno pasulja. Pasulj, ne pominji bo, nemoj, ubićeš nas. Nemoj, ubićeš nas bo. Nemoj, vidim te, nemoj, gledam, nemoj. Jarane, prdnićeš. Ma šta ti men? Joj, nemoj jebote. Čuti si da ti ne prdnu usta. Saka šta si dobije? Ma nemoj, što diraš čovjeka prdio, dobro je, mi joj nešćamo. Sad ću ja tebe zaklati. Sad ćeš kad prdnem, jebati mater.
Izađe se govna. Obe, op. Joj, slijepa ste, ja. Evo ga, leže, evo, lego, evo, gotovo, gotovo. Pado ja, govna. Joj, ja, pada.